Šta je ko rekao i gdje je to mogao da kaže, rekao je. Još nešto manje od 4 sata i gotova je predizborna kampanja u kojoj su predstavnici opozicije mogli tek da privire na nacionalne televizije u strogo predviđenim zakonski obaveznim predizbornim emisijama. A i u tim terminima i van njih Aleksandar Vučić satima, što kao predsjednik Srbije, što kao stranački lider. Svakog dana, svuda, uz naslovne strane i citiranje podrške i onih koji ga jesu podržali i onih koji se nikada i nigde o tome nisu izjašnjavali, jer ko bi to sad proveravao? O još jednom prividu demokratije, Jelena Kikić. Dame i gospodo, dragi gosti, pozdravite predsjednika Srpske napredne stranke i našeg kandidata za predsjednika Srbije, Aleksandra Vučića. Izbornoj kampanji se bliži kraj. U taboru naprednjaka energije ima za još. Ni druga strana nije bez entuzijazma, ostaje ujedinjena i po kiši. A odnos snaga tokom prethodnih mjeseci i po dana kampanje ipak nije bio isti. Predsjednički kandidat koji je dobio najviše vremena tokom čitave izborne kampanje jeste i aktuelni predsjednik Aleksandar Vučić. Njemu je zbirnu kapacitetu predsjednika Srbije i kapacitetu predsjednika stranke bilo posvećeno 74% vremena koje u kojem su se pojavljivali predsjednički kandidati i svi predsjednički kandidati su uglavnom bili predstavljeni neutralno pa pozitivno. Jedino se razlikuje Zdravko Ponoš koji je imao najviše neutralnih i negativnih predstavljanja, oko 40%. Ono što je također tu važno napomenuti jeste da su načinu izveštavanja B92 i televizija Pink se ističu po pristrasnom izveštavanju. Poslednjeg dana kampanje čovek mašina apsolutno dominira od naslovnih strana većine dnevnih novina, preko plaćenog oglasa podrške na 2 strane sa preko 1000 potpisa javnih ličnosti među kojima su i proslavljeni sportisti do predizbornog skupa na Voždovcu. Predsjednik stranke je sve uspeo da obavi. Stigao je i da obavi dužnost predsjednika Republike, primio je akreditivno pismo novog američkog ambasadora u Srbiji Kristofera Hila. A uoči slagalice, kako je najavio na Instagramu, Aleksandar Vučić gostovao je i na javnom servisu. Ono što se danas vidi, za razliku od prethodnih izbora na kojima je učestvovala sva opozicija, je da se više ne kriju iza onih umotača od reklame Aleksandar Vučić. Sada su otvoreno svi stali poslednji dan, mada su i pre toga bili potpuno u službi te mašinerije koja melje ovo društvo već 10 godina i očigledno više nema granice, jer je sam Vučić postavio tu visoku letvicu da u prvom krugu pobedi i zbog toga toliki pressing, tolika ofanziva i tolika sve prisutnost od Vučića do drugih naprednjaka na svim televizijama. Crta je iznela svoje rezultate. Predsjednica Saveta Rema u svom maniru udara kontru. Posmatračku misiju optužuje za obmanu i iznosi drugačije brojeve. Posmatračka misija Crte, kako sami sebe nazivaju, koristi posljednje sate pred izbornu tišinu kako bi prevela još koji izborni glas u korist svojih političkih mentora. Pozivajući se na nezavisnost, profesionalnost i visoke standarde, pokušali su danas da plasiraju već u naslovu netačne i tendenciozne podatke o izbornoj kampanji. Po računici Rema na Hepiju je najzastupljenija bila izborna lista koju predvodi Ivica Dačić. Na prvoj najzastupljeniji predsjednički kandidat je Boško Obradović, zatim Zdravko Ponoš, pa tek onda Aleksandar Vučić. Šta je sa RTS-om, Pinkom i B92, koji također imaju nacionalnu frekvenciju, Olivera Zekić u svom saopštenju ne navodi. Ali je činjenica da su se tokom kampanje na televizijama s nacionalnom frekvencijom pojavili ljudi koji ne govore i ne razmišljaju kao vlast. Pitanje je, međutim, koliki je domet obaveznog izbornog programa ako se godinama unazad na istim tim kanalima opozicija sistematski blati. Većina verovatno i preskače te emisije zato što je jedno te isto i pitanje je uopšte da li to ima efekta, osim što eto, neko se pojavio i rekao nekom voditelju u lice šta je mislio, ali to je potpuno irelevantno za ono što mi smatramo da ne valja u našem izbornom procesu, a što se tiče medija. A to je potpuna kontrola SNS. Evo vidit ćemo i danas će to finale kampanje biti potpuno posvećeno Aleksandru Vučiću, s tim što će on završiti u ponoć i neće moći niko da mu odgovori do nedelje zašto počinje izborna ćutnja. Izborna tišina uoči predsjedničkih, parlamentarnih i lokalnih izbora znači da u medijima do nedelje u ovo vreme ne sme da bude političara, kandidata i komentarisanja. Ne mogu da kažem da očekujemo pritiske. Ja se nadam da ih neće biti, ali u odnosu na dešavanja koje smo do sada beležili, ne verujem da će se bilo šta u tom smislu menjati. Samo će se fokus i taktike političkih stranaka, odnosno kampanja sada sa javnih događaja i skupova koji nisu dozvoljeni u predizbornoj kampanji, preseliti na društvene mreže. Možemo očekivati i kampanju od vrata do vrata, da ponovimo, ona je vrlo zasnovana na zakonu, ona je vrlo legitiman način komunikacije sa biračima, kao što su i pozivi telefonom građanima dozvoljeni, dokle god postoji pristanak građana. Izborna tišina samo što nije, a Transparentnost Srbija podsjeća da i pored obaveze podnošenja preliminarnih izveštaja 9 izbornih lista i 5 predsjedničkih kandidata, među kojima i SNS, nisu javno izneli koliko su potrošili na kampanju i iz kojih izvora. Jelena Kikić, Newsmax Adria.